Proslava male mature u osnovnoj školi Jefimija počela je maturskim plesom. Mame su plesale sa sinovima, očevi sa ćerkama. Ove godine osnovnu školu Jefimija završava 101 učenik, a kako sami kažu, svesni su da njihovo školovanje i borba za budućnost tek počinje. Ipak, najlepše đačko doba u osnovnoj školi se ne zaboravlja. Skoro da ne mogu da se setim lošeg trenutka u osnovnom razredu i uopšte u osnovnoj. Jel se u srednju školu odlazi sa nekom verom da ćete upisati ono što želite? Pa naravno, naravno. Šta ćeš upisati? Ekonomsku sam razmišljao. To je neopisivo raspoloženje. Nekako smo jako veseli jer smo završili jedan period, jedan veoma bitan period u našem životu, ali smo isto tužni zato što se rastajemo i pitanje je da li ćemo nastaviti da se družimo. Sve mi je ono super. Ali mogla sam da čujem ovde, neko kaže ima i suze u oku. Zavisi, kako za koga mislim. Meni je ovo srećan trenutak, tako da ne bi plakala. A hoće li se pamtiti po neke devojčice možda iz osnovne škole? Hoće sigurno. Šta ćeš dalje, šta ćeš upisati? I upisat ću prirodni smer ovde gimnazije u Obrenovcu i... Žao što odlaziš iz osnovne. Pa jest. Vezalo se puno lepih uspomena za mene u ovoj školi, tako da bit će mi svakako žao. 4 godine nije malo. Nije ni mnogo, ali za nas nije ni malo. Da li razmišljaš već o neke svoje naredne 4 godine? Da, planiram da upišem gimnaziju. Drago mi je što odlaziš, idem posebno na nove drugare, ali opet mi je krivo što se od ovih rastajem. Znam da ćemo se sigurno družiti poslije. Ako upišemo različite srednje škole, svi ćemo se družiti za sigurno. Ti se tvoji drugari čine malo ozbiljniji večeras, drugačiji? Pa, izgledaju svi dosta starije i mnogo su lepi. Neke stvarno nisam ni prepoznala, ali mnogo su lepi svi. A neke si tek upoznala? Bukvalno. Svaki od učenika već zna u kojoj srednjoj školi bi nastavio školovanje i ono što je sigurno je to da Jefimiju ove godine napušta jedna uspešna generacija. 15 Vukovaca, 33 posebne diplome, to su diplome zaslužene na svim nivoima takmičenja, znači za prva 3 mesta na opštinskom, gradskom i republičkom takmičenju. Divna deca, ja bih iskoristila priliku da prvo devojčicama čestitam ove prve štiklice, ove divne maturske haljine. Dečacima bih čestitala ove prve ruže koje su pripremili za svoje drugarice, leptirmašne, kravate, poželela im mnogo sreće i zdravlja u životu, da upišu željene škole i da postanu dobri ljudi. Put Obrenovačke gimnazije krenuće Snežana Mirković, koja je u ovoj generaciji maturanata najbolji đak. Biti đak generacije ne podrazumeva samo pun dnevnik petica. Nauči samo, već je on vedar, raspoložen, druželjubiv, ide na takmičenja naravno da uči i tu postoje naravno i greške, svi greše, ali on je, najviše se trudi, uči i vredan je. Školske obaveze nisu bile prepreka za Martinu Pavlović da se bavi atletikom i putuje svakodnevno na treninge u Beograd. Sasvim je prirodno da će svoje školovanje nastaviti u sportskoj gimnaziji, jer ima mnogo razloga za to. Moj klub Top Jump iz Beograda sa Košutnjaka, odnosno Banovog Brda. Moji treneri, oni koji su me usmerili ka atletici, moji roditelji, sve što me gura ka tome i moji uspesi, medalje i sve ostalo što ide uz to.